Ajde. Šta se pravite? Nemojte mi slikati tu. Aha, ajde. Snima se sve. Ajde. Snima se sve. Ajde. Pusti ja idem, već da ne Ajde. pravimo zakon. Bastaj telefon. Ajde. Da vidim šta ćete napraviti. Glumite. Ajde. Da vidim sad. Gospođo, pravilnik je da se na javnom mjestu ne smiju... Na javnoj površini. Ovo nije javna... Ne, ovo je Kako se ponašate vi na javnoj površini? Kako se ja šta je pas napravio? Trčao za vama. Kako je? Nije vas ni tako, Nemojte ni muljati. dodirnuo, ni ništa. Čekajte, a da ja trčim Ovdje je Čekajte, da ja nasip trčim gdje za imaju vama. pavo. I šta? I da ja trčim za vama, I ja i da sad? vas lupim pendrekom. Čekajte, To je da ja- normalno. Je. Je, normalno Šta da ja je. skočim U na vas? Šiptariji, u Albaniji. Ne, Gdje? to je kod vas tu. Je. U Albaniji, jebala te Albanije. Aha. Gospođo, molim vas da se saberete i da pročitate dobro zakon. Aha, To što može. vi radite, to muljate nekom drugom. Ok, dobro, sad sve se snima. Kao prvo na javnoj površini se morate ponašati javna Da, površina za sve. mlatiti psa. Za sve od Na Jarunu vam treniraju sportaši, a ne ovdje. Nema, za sve je isto. Jeste vi Jel da? normalni, šta pričate Za gluposti? sve je javna površina isto. Prema tome ja neću da paš tvoje skače za mnom, to je jedna stvar. Ako hoćeš mogu ja skakati na tebe. Ajde, da vidim. Kako bilo- Ajde, frajeru, ajde. Ajde, ma nema problema. Ne bi ga sigurno lupila, ako me ne bi napadao. Ja nisam nikakav... Ajde, samo da Ja se vidim, normalno ajde. ponašam. Ne ponašam se Vidim, ko da, ti kuš, je. vidim. Ja se Čime ponašam- ste na ti, odmah automatski vidim kako se ponašate i znam od kud ste. Vidim ja i tebe isto. Zato si pustila pase na mene. Aha, zato si pase, pustila- da, pase, tak se u Zagrebu govori, pase, da. Pase. Zato da si ponašaš normalno ne bi pas kako za mnom. Kužiš, on bi se igrao s tobom, ne sa mnom. I ja ne želim, ti ako imaš psa, ja ne želim da se pas tvoj igra sa mnom, nego se igra s tobom. Onda se ne krećete tu gdje se kreću Ma psi, nemoj ti, nego javna trenirate površina. tamo na Ma Jarunu javna- gdje ne idu Alo. psi, gdje je psima zabranjeno. Ovdje psima nije zabranjeno. Javna je površina za sve ista, prema tome sad se treba ponašati. Skače i laje. Tako je. Sad se trebaš ponašati. Rekli ste ono da nije normalno. Da. Ajde, Vidi se, to nivo kulture... Šiptari prokleti, da bog da krepali trčeći.